U svojoj karijeri odradio sam dosta uviđaja, ali su me najviše potresali uviđaji kada su na licu mesta ubijene stare osobe. Da li su to bake, deke, nebitno je, ali kažem opet, pitao sam se na licu mesta kada sam došao, čime su to ti stari ljudi zaslužili pred kraja svog života da tako završe. Jedan takav slučaj desio se u oktobru 1996. Bilo je popodne, sedao sam u svojoj kancelariji i pozvao me kolega iz 8. odeljenja i rekao mi da se spremim da imamo ubistvo u Ustaničkoj ulici. Naravno, kao i svaki put, za svaki uviđaj, ja se pripremim svoju opremu, uobičajenu koju nosimo prilikom vršenja uviđaja, to su znači obavezno neseser, kompletno opremljen, to je foto oprema i naravno, kad su u pitanju takva teška krivična dela, nosili smo i kamere da bismo na licu mesta uradili video zapis. Seli smo u auto, bilo je kišovito vreme, napolju je bila strašna gužva i jedva smo se probijali kroz vozila da bismo došli u Ustaničkoj ulici kod broja 139, gde smo ugledali policijsku patrolu opštine Voždovac koja je obezbeđivala lice mesta. Prišao sam kolegi i pitao ga o čemu se ovde radi. On je rekao da je tamo u stanu zatečena ubijena starica. Zahvalio sam mu se, spustio sam tu ispred vrata koja su bila poluotvorena, svoj neseser i svoju opremu i ulazim ja i kolega u stan. To je bio jedan stan u prizemlju. To je velika zgrada, u tom prizemlju bilo je još jedno 7-8 stanova, verovatno. Nisam siguran, ali ono što zatičem u hodniku stana, to je jedna devojka Marija Bogdanović. Ona je u to vreme imala 19 godina. Bila je zbunjena, uplašena, to su osjećaji koji sam ja primetio gledajući u nju, drhtale su joj ruke, stajala je i na pitanje zašto tako reaguje, ona kaže ja sam bila u šetnji, došla sam i u stanu, u dnevnoj sobi sam zatekla moju baku koja leži kod trbuške i koja tog momenta nije davala nikakve znakove života. Ja krećem sa uviđajem. Ono što je najvažnije kod takvih stvari i kod uviđaja jeste da se prikupe tragovi krivičnog dela, da forenzičar na licu mesta izvrši misaonu rekonstrukciju događaja u dinamičkoj fazi uviđaja i da se stavi na mesto izvršioca da bi najbolje sklopio kockice kako se odigrao ceo tog događaja. Na samim vratima prva nelogičnost koja mi pada u oči jeste da su vrata poluotvorene, na bravi ulaznih vrata stana nema oštećenja. Na pitanje kako je izvršilac ušao u stan, ta devojka odgovara da je zatekla tako otvorena vrata, da je zaključala vrata i da je otišla u šetnju. Donosim, odnosno izvlačim zaključke da je u stan mogao da uđe neko ko ima original ili podešeni ključ, ili pak da je baka pustila nekog koga je poznavala. Znači, to je prva nelogičnost u prijavi ove mlade devojke, koju forenzičar, odnosno ja na licu mesta dolazim do zaključka. Druga nelogičnost. I na podu tog predsoblja zatičemo jednu izvučenu ladicu koja je na podu i 2 lančića zlatna i 1 prsten. Na pitanje ko je ovo ostavio, ona kaže najverovatnije da je to onaj ko je i ubio baku, odnosno ko je izvršio ovo razbojništvo. Znači, ona sumnja da je delo izvršeno iz koristoljublja zato što je videla da je to zlato tu na podu. Nikad u svojoj karijeri, dok sam radio, kod takvih krivičnih dela gde su vršena razbojništva, pogotovo 90. godina kada su upadali u stanove, vezivali porodice i ubijali, znači sve izvršili premetačinu stana i odnosili znatan nakit, ja nisam u svojoj karijeri naišao da je neko držao
tako blizu ulaznih vrata, tako otvoreno, bez zaključene ladice, taj zlatni nakit. Tako da mi je i to bilo čudno. Naravno, to sam odmah pozvao kolegu i ukazao mu na tu činjenicu. On je pogledao i rekao da, i meni je to, kolega, jako sumnjivo, pogotovo ovo sa ulaznim vratima, a sada imamo i ovaj dodatni moment za ovo iz moje prakse. Znači, razbojnici kada ulaze u stan, oni obično, kada izvrše takvo krivično delo, oni nose sav nakit i sav novac koji pronađu u stanu. Tako da ovo nema apsolutno nikakve logičnosti. To je taj druga nelogičnost koja mi je naravno pala na pamet. Opet sam pitao, znači, čiji je ovo nakit, ona je rekla da je to babin nakit, da je baba tu držala nakit i zlatne stvari, tako da sam ja pogledao kolegu, pogledali smo se čudno, zašto tako, zašto baš taj nakit tu u predsoblju stana. Ali dobro, opet i to nije zaprepašćujuće, nakit ko nakit, ja nisam sretao, ali se moglo naći negde u praksi, verovatno da neko i tako drži taj nakit. I sada ulazimo dalje. Stan je dvosoban. Dolazimo hodnikom, pa je onda desno dnevni boravak, zavesa deli kuhinju i dnevni boravak i desno je spavaća soba. To su te prostorije koje smo tu zatekli, ali stvar koja me je zaprepastila, znači koja je na mene i na kolegu ostavila veliki utisak, jeste kada smo prišli telu pokojne Kosare Bašević. Kosara Bašević je imala 72 godine, jako, znači vitalna starica, zatečena je po trbuške. Između troseda i jedne fotelje, ne mogu tačno da se sad setim, je na podu dnevne sobe, znači ležala baka Kosara, bila je u majici kratkih rukava i majica je bila navučena tako da mi prvim onim vizuelnim pregledom, znači tela, nismo mogli da vidimo o čemu se radi. Bili su tragovi krvi na majici iz polja, ali smo se zapanjili kada sam ja prišao i kada sam podigao majicu. Tada smo videli bezbroj uboda nekim oštrim predmetom. Tada, pored starice, mi nismo pronašli nož. Kada smo okrenuli staricu napred, i tu je bilo dosta uboda nožem, ali najpečatljiviji su bile dva duboka uboda u predelu srca. Ja sam kolegu tad pogledao i rekao, ovo može samo da uradi ženska ruka, i rekao kolegi Mrviću da pozove ljude iz 3. odeljenja UKP-a koji su radili na ubistvima, da dođe i da obavi razgovor sa Marijom Bogdanović, unukom baka Kosare. Oni su i došli i nakon toga su je oni odveli da obave informativni razgovor, da da prijavu na zapisnik, a mi smo naravno ostali da radimo uviđaj na licu mesta još 3-4 sata posle toga. A zašto sam ja bio ubeđen da je to ženska ruka? Zato što sam na prethodnim uviđajima kojima sam radio, kada su muškarci ubijali, oni su ubijali, znači, oštrim predmetom najviše 2 do 3 udaraca u telu i oni tu završavaju posao. Ovakav slučaj je do sada sa 133 uboda u srpskom pravosuđu, u srpskoj policiji do tada, a naravno do dan danas nije zabeležen. Znači, 133 uboda je apsolutni rekord koji sam ja u svojoj karijeri radio i do dan danas naravno da nije bilo više uboda. To je apsolutni rekord. To u principu žene vole, znači da muče prilikom izvršenja ubistva, vole da nanose bol, povrede, ali u ovom slučaju kasnijom rekonstrukcijom saznao sam pravu istinu i zašto je 133 uboda bilo. Iz jednog prostog razloga, kada se sada vratimo na događaj kasnije kako se desio, mi ćemo videti da tada, tog momenta, u stvari na tom krivičnom delu je bilo više puta u više serija ubadanja.
Izvršilac je mučio staricu i na kraju je zadao ta 2 smrtonosna udarca. Imala je povrede ne samo znači po leđima, nego po čitavom telu. Imala je čak povrede od noža, sitne rasekotine i sitne ubode i po nogama. Naravno, da sam posle toga odmah pored bake, na metar udaljenosti, naišao sam na krvavi nož skakavac. Na ovom krvavom nožu ja sam jasno video na koricama i na sečivu tragove papilarnih linija nanete krvlju. To mi tako u forenzici kažemo. I jasno sam pomislio u sebi, pa dobro je, ovo su najverovatnije tragovi koji potiču od izvršioca krivičnog dela. Odmah mi je bilo jasno da u pitanju nije profesionalac, da je ovde jako traljavo urađeno ovo ubistvo i da se uopšte ne radi o razbojništvu, odnosno tada se to teško delo zvalo teški slučajevi razbojništva i razbojničke krađe. A posle toga, naravno, otišao sam i u spavaću sobu da proverim da li šta tamo ima od nekih tragova, da li su tamo, ako se radi, znači o ovom razbojništvu, da li su i tamo ispremetane stvari i da li su tamo izvačene fiokice, da li je uopšte vršena tamo premetačina u sobi. Tamo, naravno, nije bilo nikakve premetačine. Prve Kosarine komšije Milan i Živka Radosavljević kažu: bila je tiha i skromna žena, letos je sa unukom renovirala stan i zamenila ulazna vrata. Mi se čudimo odakle njoj toliko para. Poseban strah je u sve komšije unosilo saznanje da je Kosara tako surovo ubijena. Kažu, samo je manijak to mogao da uradi. I govorkali su, uradit će on to ponovo. Inspektori su radili svoj posao. Unuka Marija ih je pričom navela da bi počinilac ubistva mogla da bude njena majka, a Kosarina ćerka Karolina. A motiv? Da svojoj majici uzme nakit, stan, da proda i da ima za terevenke. To im je posebno ispričala kao mogućnost Marija Bogdanović i tako olako prozvala rođenu majku, bez griže savesti i straha da nije pogrešila. Međutim, policija je nakon provere ustanovila da Karolina nema veze sa ovim zločinom. Odmah sam posumnjao da je to neko najverovatnije ko je poznavao baba Kosaru i najverovatnije da je to neko iz njenog bližeg okruženja, pa čak i da je neko od njene rodbine. Uviđaj može da traje dan, dva. Ovde je to trajalo 5-6 sati, znači kompletan pregled lice mesta, kompletan pregled svih površina podesnih sa kojima je izvršilac mogao doći u kontakt prilikom izvršenja krivičnog dela. Tu se nalazi dosta otisaka, ali se, kažem, zato kasnije vrši eliminacija tih otisaka i ono što vam ostane, što nije od ukućana, bi moglo da bude da ti tragovi papilarnih linija potiču eventualno od izvršioca. Nije sigurno, ali je moguće. Na svim, znači, tim stvarima koje su razbacane po podu, čak i na ovim zlatnim stvarima gde su površine podesne, gde nisu male površine, gde može da ostane otisak, i na njih smo tražili otisak papilarnih linija, naravno na celoj kuhinji, naravno na svim vratima, na ulaznim vratima stana kompletno, znači pregled, mazanje, kako bi mi forenzičari rekli, kompletno krečenje ulaznih vratima magnetnim prahom i svim drugim koji izazimaju tragove papilarnih linija. I ne samo ulaznih, nego, kažem, to je posao gde radite dugo i gde morate ceo stan detaljno da pregledate na tragove papilarnih linija, na biološke tragove, na ostale fizičke tragove. Ima tu mnogo tragova, kompleksan je to posao, kompleksan je uviđaj, imate mnogo tragova na licu mesta, tipičnih, atipičnih i tako dalje. Prve udarce ovde po nama baka Kosara je zadobila sa leđa. Znači, imala je više tih sitnih uboda sa leđa, a nakon toga, kada se okrenula, jer ona se tu i branila, naravno, na rukama njenim postoje povrede od noža, to su takozvane odbrambene povrede, i kada se ona okrenula da se brani, ona je dobila ta 2 jaka uboda u predelu srca, ali prvi položaj baka Kosare, kada je ušla u stan, kada je njen izvršioc sačekao, on je zadao prve udarce po položaju tela na leđima. Po mojoj pretpostavci,
NN izvršilac je bio znači iza te zavese koja je delila dnevni boravak i kuhinju, sačekao je da baka uđe u stan, izašao je s leđa sa nožem koji je pripremljen za izvršenje tog krivičnog dela i onda je počelo to ubadanje, taj krvavi pir, kako se kaže. I tu je baka Kosara zadobila prve udarce u leđa, ona je pala, okrenula se u stvari prema napadaču, onda je pokušala verovatno da zaustavi te udarce, uhvatila je jednom rukom nož da je posečena na ruci i ta dva druga udarca koja su bila duboka, verovatno su bile takve teške povrede da je ona pala na podu. I tu prskanja nije znači bilo, zato što je to bodeno preko majice koja je apsorbovala to prskanje krvi, tako da tu mi nismo imali prskanja krvi po zidu, imali smo samo slivanje krvi na podu kada smo podigli telo Kosare, onda je na podu bila lokva krvi. Gledali smo kupatilo, međutim kupatilo je bilo čisto, ništa se tu nije dešavalo, tako da se kod takvih uviđaja na takvim stvarima vi ste dužni znači da prikažete, odnosno da fotografišete kompletno lice mesta, kako sobe u kojima ste pronašli tragove, tako i one druge u kojima niste pronašli tragove. Fiksirate njihovo zatečeno stanje, odnosno onako kako su zatečeni. Da sutra, kojim slučajem, ukoliko baš ne vidite na licu mesta, analizom tih fotografija, možete da pogledate i da vidite nešto što vam nije onog momenta dok ste radili uviđaj zapalo za oko, analizom tih fotografija, naravno i analizom video snimaka. Na samom nožu, znači, malo pre sam naveo da smo pronašli i fiksirali tragove nanete krvlju, ali je interesantna stvar da izvršilac koji je to uradio nije na nijednom drugom mestu prilikom izlaska iz stana ostavio tragove krvi, računajući na bravama od jedne sobe kada je izlazio iz dnevnog boravka, na ulaznim vratima stana, nigde mi, kupatilu na primjer, nigde mi nismo pronašli tragove krvi. U nekim ranijim uviđajem gde sam radio, nalazili smo krvi obično u kupatilu, kada izvršilac izvrši krivično delo, dođe, opere ruke i onda u lavabou imamo tragove krvi, imamo po kupatilu, ali ovde, interesantno, nismo pronašli takve tragove krvi, a opet ubica nije nosio rukavice iz prostog zaključka zato što smo pronašli otiske prstiju na držci i na sečivu noža. Ubica koji je izvršio to krivično delo nije oprao ruke. Ako nije oprao ruke, onda se logično postavlja pitanje i odgovor je da mu je neko pomagao u ovom krivičnom delu, u ovom ubistvu, na taj način što mu je otvorio vrata i dozvolio mu da izađe iz stana. Kada smo završili uviđaj, mi smo pokupili svoju opremu, naravno pokupili smo i tragove koje smo pronašli fiksirane na licu mesta i zapečatili stan, vratili se u odeljenje i nakon toga počinje pisanje izveštaja, počinje formiranje dokumentacije i počinju razvrstavanje svih tragova koji smo pronašli na licu mesta. Kada sam pronašao taj nož, odmah, znači golim okom se vidi tragovi papilarnih linija koji su nanešeni krvi. To se na licu mesta ne radi, znači samo se fotografiše položaj noža, obeleži se brojem onako kako je zatečen, a nakon toga ga uzimamo sa lica mesta, donosimo ga u fotolaboratoriju i upotrebom raznih metoda mi fotografišemo te tragove papilarnih linija. Zašto to radimo? Zato što se tako to radi, zato što je to takav metod. Znači, ukoliko bi pokušali da ga na bilo koji drugi način skinemo, ili magnetnim prahom, ili drugim načinom izazivanja tragova papilarnih linija nekim hemijskim metodama, mi bi ga uništili. Tako da je jedini način fiksiranja ovog traga papilarnih linija koji je nanet krvlju fotografisanjem, razmjernom fotografijom u fotolaboratoriji. Kasnije se naravno fotografisan taj trag, imao je dovoljno karakteristika na njemu da bi trag bio pouzdan, da može da se veštači, da može da se radi njegovo veštačenje i da se upoređuje sutra sa tragom na licu mesta od izvršioca. On mora da bude podesan
i da ima dovoljno minucija, odnosno karakteristika. Za identifikaciju otiska prsta potrebno je 12 karakteristika, 12 minucija, da bi se sa sigurnošću rekao da taj prst, odnosno da taj otisak prsta potiče od tog i tog izvršioca ili od tog i tog čoveka. Ukoliko mi nemamo na licu mesta izvršioca sa kojim bi mogli da upoređujemo, znači taj trag pronađen i fiksiran na nožu, odnosno na licu mesta, mi to dostavljamo odelenju daktiloskopije koji automatski pretražuju zbirku poznatih izvršioca krivičnog dela. Oni to rade, a naravno da mi u stanu uzimamo otiske prstiju od svih prisutnih na licu mesta, od članova porodice, a naravno vršimo i daktiloskopiranje NN leša, u stvari ta bakica je poznata, ali uzimamo otiske desetoprsno, znači svih 10 prstiju kako bismo izvršili u stvari eliminaciju tih tragova. Odmah smo uporedili otiske unuke Marije Bogdanović sa tragovima papilarnih linija na nožu i odmah smo odbacili te tragove da to nisu otisci na nožu od Marije Bogdanović. Mi na licu mesta, kada radimo, mi kompletno pregledamo stan na otiske prstiju na tragove papilarnih linija. Odeljenje daktiloskopije se bavi time da radi registraciju i identifikaciju lica i leševa. Oni su uzeli te otiske i odmah su počeli da upoređuju, kao što sam malo pre rekao, sa otiscima poznatih izvršioca krivičnog dela. Na kvaki od ulaznih vrata stana i sa spoljne, naravno i sa unutrašnje strane, nismo mi pronašli tragove papilarnih linija. Tako da nismo mogli da upoređujemo tragove sa noža. A i da je bilo, opet malo pre sam pričao, da je bilo na vratima tragova od izvršioca, oni bi ostavili na kvaki krvavi tragovi papilarnih linija, odnosno ostali bi tragovi krvi na kvaki od ulaznih vrata stana kada je izvršioc napustao, odnosno odlazio sa lice mesta. Tako da tu nismo pronašli tragove papilarnih linija. Mi nismo pronašli nikakve druge tragove, jedino ovaj trag na nožu je taj trag koji nas je direktno doveo do izvršioca ovog teškog krivičnog dela. Njegov trag i trag sa noža su se poklapali. To je neoboriv dokaz da je to lice učestvovalo u tom izvršenju krivičnog dela, pogotovo ukoliko se nađu, znači ako vi pronađete tragove papilarnih linija, a i njihov položaj odgovara na nožu, onda ako vi vršite tu misaonu rekonstrukciju, znači da je neko tim nožem ubadao, čak i položaj prstiju ako vi imate na koricama noža, znači položaj prstiju i ako imate deo dlana ili deo prsta palca, kako je držano i kada se ruka skliznula prilikom ubadanja, vi tu imate, znači domali prst, mali prst, to je automatski, vi izvršite rekonstrukciju kako je bilo to ubadanje. I to je neosporan dokaz i dan danas, znači otisci papilarnih linija su neoboriv dokaz, naravno u to vreme nije bilo DNK, tako da su oni bili i najdragoceniji i najjači. A kako smo mi došli u stvari do uklapanja i do pronalaska izvršioca ovog krivičnog dela? 2 nedelje nakon ubistva, za ovo teško ubistvo, uhapšene su unuka baba Kose Marija Bogdanović i njena najbolja školska drugarica Nataša Novaković. Tada 19-godišnjakinje su u istrazi priznale da su izvršile ovo teško krivično delo. Istraga je dokazala da je Marija Bogdanović dala ključ svojoj najboljoj drugarici od stana, Nataši Novaković, i kada je ona krenula sa bakom da prošeta, Nataša Novaković je iskoristila i ušla je u stan i sakrila se iza zavese. Sačekala je da se one vrate u stan sa bakom. Kada su ušle u stan, baka Kosara je išla napred, ušla je u dnevni boravak i onda je ona počela da je bode nožem u leđa. A Marija Bogdanović je stajala i čuvala je stražu, odnosno gledala je taj čin obadanja. Onda su one otišle u spavaću sobu i sačekale neki trenutak. Međutim, Marija nije bila sigurna i činilo joj se da je baka živa
i onda je govorila Nataši da još jednom ode, da je ubada, jer ju se čini da je baka živa. Ova je naravno tako i uradila, došla je, pa je drugi put je, znači, Nataša bode i ponovo se vraća u spavaću sobu, ponovo tu sede, one pričaju i onda ponovo Marija kaže da još uvek misli da je baka živa i ova izlazi i po treći put bode baku. Tako da je tim ubadanjem na sudskoj medicini izbrojano tačno 133 uboda. Opet kažem, u analima srpske sudske prakse, srpske policije, nezabeleženo do tada. Nakon tog izvršenog krivičnog dela, ona izlazi iz stana, ovo joj otvara, znači, vrata i nakon toga ona zove policiju da prijavi ubistvo svoje bake, odnosno da prijavi teške slučajeve razbojništva i razbojničke krađe, kako je ona tada rekla, da je izvršeno, da je ona otišla da šeta i kada se vratila, zatekla je svoju baku mrtvu u dnevnom boravku. Zatekla je i te stvari u hodniku razbacane po podu, zatekla je nož, nije prilazila blizu bake, njena priča je da je pogledala, da je videla da baka ne daje znake života i onda je pozvala policiju da prijavi ovo teško krivično delo. A zašto su one ovo uradile? Zašto su skovale ovakav monstruozni plan? One su bile u emotivnoj vezi. Bile su lezbijke, što je na suđenju i jedan i drugi advokat, i advokat Nataše i Marije, tvrdile da su one duboko u emotivnoj vezi. I tu spora nije bilo, naravno. Baka Kosara jedno vreme im je po priči zabranila da se druže, zato što je posumnjala i jednog momenta ih je videla u nekim čudnim radnjama i onda je zabranila da se Marija druži sa Natašom. Išla je čak i do fakulteta da prati Mariju, da je Nataša ne prilazi, ali najveću grešku je baka Kosara napravila kada im je zabranila da idu u Italiju. One su trebale da odu u Italiju da žive kod roditelja Nataše. Oni su radili tamo u Rimu u našem diplomatsko-konzularnom predstavništvu. Tu je baka Kosara napravila veliku grešku i one tada donose odluku da je ubiju. One su priznale zločin, i jedna i druga, u istrazi. Međutim, na suđenju su porekle. Nataša Novaković je ispričala da je Marija Bogdanović na nju imala jako veliki uticaj. U svom dnevniku 3 dana pre tragičnog događaja, Nataša je, obraćajući se Mariji, zapisala da ne želi da je ometa na njenom životnom putu i da je i dalje voli. I da je ona njoj rekla da jednom moraju da se reše bake, da ubiju baku. Međutim, na suđenju nije dokazan motiv tog ubistva. Pričalo se da je to motiv ubistva ta emotivna veza, odnosno njihovo lezbejstvo. Pričalo se da se radi o vudu magiji. Interesantan slučaj jeste taj kada se prilikom pretresa stana Nataše Novaković u njenom stanu u Saksiji za cveće pronađene 2 vudu lutkice od vazelina koje su bile probodene iglama. Na jednoj je bila slika baka Kosare, a na drugoj je bila njihova omržena učiteljica iz škole, odnosno nastavnica iz škole. Morala sam špenadlama da izbodem vudu lutkicu koja je predstavljala babu. Marija me naterala da priznam da sam je ja ubila. Mislim da je ona ubila babu pod uticajem svog dečka koji je vođa jedne sekte. Ta sekta okuplja nevine devojke. One koje s njim izgube nevinost morale su da podnesu ljudsku žrtvu. Iako je Nataša tokom suđenja tvrdila da je bila pod uticajem izvesne sekte sa čijim je članovima navodno Marija bila u kontaktu, veštaci su zaključili da nisu došli do bilo kakvih podataka koji bi upućivali na takvu činjenicu. Za obe devojke utvrđeno je da su nadprosečno inteligentne, sklone teatralnom ponašanju, ali emotivno nezrele. Njihova uračunljivost bila je, kaže se u nalazu, smanjena do bitno, ali ne i bitno. Treće je bilo da je ubistvo izvršeno, kaže, klasično ubistvo, znači nisu ova 2 motiva prethodno dokazana. Znači ne radi se ni o kakvom ritualnom ubistvu, ne radi se o ubistvu iz
ljubomore i strasti, nego se radi o klasičnom ubistvu. Tako je u presudi glasilo. Nisam znala da Nataša ima tako bujnu maštu. Moj dečko se nije dopadao Nataši. Ona je imala dečka, ali je pokazivala ljubav prema meni, često me je ljubila i dodirivala. Marija je u prepunoj sudnici pročitala i svoju pesmu Crvena vrata od stakla, koju je navodno napisala po narudžbi jednog Vlade. U pesmi koja počinje stihovima Gledam vrata sva od stakla, ona je, kako je objasnila, opisala jednu osobu koja se ubila zbog nesrećne ljubavi. Na pitanje advokata da li je takvu pesmu mogla napisati morbidna i destruktivna osoba, sudski veštaci su decidirano odgovorili da se tako nešto ne može zaključiti. U svom nalazu oni su ustanovili da su obe devojke u vreme ubistva bile psihoseksualno nezrele i da su kod njih postojali homoseksualna dinamika i prijateljstvo uz zaklinjanje na vernost. One su osuđene na minimalne kazne zatvora. Nataša je dobila 10 godina, Marija je dobila 8 godina, iako je u tom periodu za ovako teško krivično delo bila predviđena smrtna kazna. Sud se u izricanju presude, u prvostepenoj naravno presudi, rukovodio time i dao im takve minimalne kazne računajući na njihovu mladost, zato što su mlade i da do sada nemaju nikakve mrlje u karijeri. Naravno, tužilaštvo se žalilo i Vrhovni sud Srbije je kasnije preinačio te presude. Nataša je dobila 12 godina, ova druga je dobila Marija 10 godina i negde 2006. je Marija izašla, znači, sa robije, a ova je 2008. i od tada im se gubi svaki trag. Komšije tamo ne znaju nije za Mariju gde je otišla. Zajedno su ležale u Požarevcu, u Zabeli i ni do dan danas, kažem, nije rasvetljen motiv tog ubistva. U tom stanu posle ubistva živela je njena majka, koja je tamo držala dosta mačaka, životinje i tako dalje. I posle toga se preselila negde, otišla je, taj stan je prodala u stvari Marijina majka i ne zna se ništa šta je dalje bilo sa njima. Ono što je bitno i ono što mene u ovom slučaju raduje, to je što su na osnovu mojih pronađenih i fiksiranih tragova na licu mesta, koji pripadaju Nataši Jovanoviću i koji su kao jak dokaz u sudskom postupku, ona osuđena na tu kaznu zatvora od 12 godina. I opet kažem, znači i kod ovakvih i kod drugih krivičnih dela nema savršenog zločina, ima samo loše odrađenog uviđaja. I kako bi mi forenzičari rekli, na tim uviđajima svi gledaju, samo mi vidimo. I još jedna floskula koja se vezuje za mene iz 90. godina. Svi beogradski kriminalci su govorili jednu kletvu, da Bog da ti čak je radio uviđaj.